Hristos Vaskrse. Ovim radosnim i pobedonosnim pozdravom hrišćani već 2000 godina objavljuju praznik pobede, večnog života nad smrću, smisla nad besmislom, svetlošću nad tamom. Hristo Vaskrsenje tako za nas postaje izvor slobode od smrtnog straha i nada da ćemo živati večno. Stoga od ove radosti nema veće. Pitanje je samo koliko je čovek od srca spremno da primi ovu radosnu vest i osmisli i ulepša svoju svakodnevnicu. Hristo Vaskrsenje nama budi poverenje u Boga, ali nas okreći ka čoveku po rečima crkvenog pesnika koji nas poziva da sve Vaskrsenjem oprostimo i da kažemo i onima koji nas ne vole, braćo, da bi zajedno uskliknuli Hristos Vaskrse iz mrtvih, smrću smrt pobedi i svima u grobovima život darova.